Balkan Tube Festival je posvećen fanovima YouTube kulture i najpopularnijim YouTuberima na ovim prostorima. Kako je YouTube zajednica poslednjih nekoliko godina u ogromnom porastu, a popularnost pojedinih autora se meri i stotinama hiljada subscribera, organizatori manifestacije su po četvrti put organizovali druženje sa YouTuberima u Kombak dvorani. Posebno veliku gledanost i popularnost ima YouTube zajednica Balkana sa milionskim pregledima videoklipova. Ulaznice za ovogodišnji Balkan Tube Festu rasprodate već polovinom septembra, a veliko interesovanje vladalo je za sledeće učesnike: Anna Kovalska, Andrija Jo, Baka Prase, Ipa, Marija Žeželj, Ana Stanišić, Huligani iz gimnazije, Ruža Rupić, Petra Perović, Najbolji ortaci, Milica Kanić, Veki i drugi. Najbolji možda Balkan Tube Fest koji je organizovan do sada, zato što je sve po planu i programu teklo kako treba, sve je bilo savršeno. Nisam očekivao iskreno ovoliko puno ljudi, ali YouTube raste vremenom i naravno očigledno je da ima sve više publike. Možeš za sebe da kažeš da imaš armiju fanova? Pa mogu, iskreno. Ne bih baš rekao da sam jak kao ja najveći YouTuber Baka Prase, ne znam da ste čuli za njega, ali armija moja, znači ja dajem svojim fanovima armiji, delfini su i to im ime, kao delfinarija i onda ta neka fora, i onda oni osjećaju kao taj neki community, osjećaju zajednice i onda je samim tim baš ekstra i onda njima je super da me prati. Je li teško izaći svima u susret, pozirati i napraviti toliko fotografije i selfija? Jeste, definitivno teško kada ih ima ovako puno na nekim skupovima i ume nekada da bude baš naporno, ali radim to što volim, tako da mi se sviđa. Osjećali se nedostatak tog većeg prostora? Pa i da i ne. U danu smislu toga su navikli da možda bude malo manje spustno, ali je prosto tako da, ne znam, mislim da je Sarajevo bilo najgore. Sarajevo ubedljivo imalo najmanji prostor, a najviše. Koliko je fotografija zabeleženo ova dva dana kada si ti u pitanju? Ja ne znam broj, ja sam prestala da brojim još u prvog festivala. U maloj sali je održana panel diskusija pod nazivom Reci ne drogama, na kojoj su učestvovali doktorka Danica Grujičić, Baka Prase i Anastasija Grujić. Doktorka Grujičić je između ostalog istakla i značaj fizičke aktivnosti za svakog pojedinca. Ja ustajem dva puta nedeljno u 4 ujutru da bih u pola 5 trenirala do 7, jer do pola 7, jer u 7 već počinje program i onda moram da radim, moram da sam na poslu, ali mogu vam reći da me zaista ti treninzi oporavljaju i vi ćete vidjeti, posebno devojčice, kad dođete u neke godine, počinju jednostavno da se sležu kilogrami. Ako nemate naviku da se bavite fizičkim aktivnostima, onda zaista se ti kilogrami mnogo lakše sležu. Ako imate naviku, onda ćete vi izgledati zaista kao nekak holivudske dive i tako i treba da izgledate jednostavno. Nakon panel diskusije za decu i roditelje, drugog dana manifestacije dodeljene su BTF nagrade, nakon čega je spuštena zavesa na ovogodišnji festival YouTubera.